Dobro jutro, Marija, i tebi i svim našim gledalacima. Moj sagovornik ovog jutra je zamjenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić. On će nam se opštiti šta sve piše u izveštaju koji je juče objavljen. Gospodine Vesiću, dobro jutro. Objavljen je juče, kao što smo već rekli, izveštaj o radu grada u vanrednom stanju. I šta kažu vaše podaci, kako se Beograd nosio sa ovim vanrednim stanjem? Pa kako je završeno vanredno stanje, bilo je normalno i prirodno da mi kao grad podnesemo izveštaj građanima o tome šta je grad radi u vanrednom stanju. Ovo što vidite što su objavile novine tokom sve beogradske izdanja dnevnih novina jučerašnjem danu je skraćen izveštaj koji je prilagođen da može lako da se pregleda na 4 stranice. Pravi izveštaj ima skoro 1000 stranica i on će biti dat odbornicima na sednici Skupštine grada koja se održava 29. maja u Sava centru, gde će on naravno odbornici usvojiti taj izveštaj. Mi smatramo obavezom da građanima podnesemo izveštaj o tome šta je rađeno, jer ovde u ovom izveštaju su trošena budžetska sredstva, to znači sredstva koja pripadaju svim građanima. I građani treba da znaju kako su ta sredstva trošena. Objavili smo da smo preko 680.000 maski podelili zdravstvenim ustanovama i drugim ustanovama koje su se borele protiv COVID-19. Objavili smo koliko smo podelili zaštitnih rukavica koje smo inače kupili kao Skupština grada Beograda. Objavili smo šta smo sve uradili sa vrtićima, odnosno da nismo dozvolili da se roditeljima naplaćaju vrtići u vreme kada su vrtići bili zatvoreni, jer nije bilo normalno da ljudi plaćaju vrtiće kada deca ne mogu da idu u vrtiće odlukom vlade. Takođe stoji izveštaj o tome šta je urađeno sa poslovnim prostorom, s obzirom na to do nekada smanjen budžet, odnosno prihod u budžetu grada, jer nismo naplaćivali poslovni prostor za vreme vanrednog stanja, a sada će svi zakupci za taj period dobiti mogućnost da plate sa 50% popusta do kraja ove godine ili na 12 mesečnih rata tokom čitave sledeće godine. Pored toga, doneli smo odluku zbog čega su bili smanjeni prihodi Infostanu, da svi stariji od 65 godina, ukoliko ne plate račune u martu, aprilu i maju, imaju mogućnost da te račune plate do 30. juna, jer, kao što znate, stariji su građani od 65 godina nisu mogli da izlaze iz kuća i bez obzira na to, kako bi formalno zvuči kašnjenje, niko od njih neće izgubiti one popuste koje inače dobijaju kada redovno plaćaju, što mislim da njima veoma važno i na taj način smo im izašli u susret. Oformili smo 17 volonterskih call centara u kojima je radilo oko 6.500 volontera, primili preko 85.000 poziva, oko 35.000 puta izašli na teren, pomagali ljudima, znači nosili lekovi za apoteke, donosili stvari koje su im bile neophodne. Pored toga smo podelili oko 182.000 paketa, od čega 173.000 paketa penzionerima sa primanjima onih koji su manje od 30.000 dinara. I ono što je najvažnije, preko 2.000 ljudi je svakodnevno radilo u komunalnom sistemu grada, funkcionisalo i odnošenje smeća i onaj koridorski prevoz koji smo prevozili zdravstvene radnike i druge ljude koji su imali obavezu da rade, naravno vodovod je radio najnormalnije, sve hitne službe su radile i na taj način smo obezbedili da komunalne službe grada funkcionišu i najvažnije od sve, nijedno gradsko gradilište nije stalo. Svi gradski. Moram i da vas pitam ovo. Vi govorite, to su velike sume novca i to je novac iz budžeta Beograda koji nije bio planiran za ta sredstva. Od čega je taj novac uzeti? Da li će sada biti novca za sve ono drugo što je planirano za ovu godinu? Upravo ste, da bismo potrošili novac za ove potrebe, bilo je potrebno sa nekih drugih pozicija da uzmemo novac. Mi smo uradili rebalans budžeta koji će se takođe naći pred odbornicima 29. maja. Smanjili smo prihode grada za neki skoro 17%, ne znam što malo više od 20 milijardi, znači naš budžet je ove godine bio istorijski, 1.205.000.000 evra, ali s obzirom na smanjeni prihod u budžetu tokom vanrednog stanja, domaćinski je bilo da smanjimo budžet, odnosno da ne uzimamo nove kredite. Uglavnom su uštede urađene na poziciji javnih nabavki. Preduzeća su se odrekla svih onih javnih nabavki koje nisu neophodna, znači onih javnih nabavki koje mogu da sačekaju. Ako su planirali da kupe bager, sačekat će 6 meseci pa će kupiti sledeće godine. Ako su planirali da kupe neke druge nabavke bez kojih preduzeće može da funkcioniše, to će sačekati. Takođe neke zamena cevi će se sačekati. Nismo naravno pravili nikakve uštede na onome što je neophodno za funkcionisanje preduzeća. I ono što je važno i što građani treba da znaju, sva socijalne prinadležnosti koje grad Beograd daje su ostale u istom obimu i bit će isplaćivane kao i uvek u dan. Mi smo tokom vanrednog stanja isplaćivali i trudnicama i porodiljama i svim drugim primaocima socijalne pomoći. Isplaćivali smo naknade na koje oni imaju pravo. Radilo je, ja mislim da imamo mi 10.427, sad nemojte me držati, ali prilike tako korisnika narodne kuhinje koji su dobijali obroke tokom svakog dana. Znači, tu nismo ništa dirali. Naravno, vrtići će, one subvencije koje dajemo za vrtiće će
ostati. Znači, na tim pozicijama naravno nismo ništa štedili, niti bi bilo potrebe. Tako da smo našli balans. Neke smo nabavke odložili, zbog toga smo našli sredstva da pokrijemo ovo što je bilo neophodno za borbu protiv COVID-19, a da zadržimo sve ono što građani imaju kao pravo na osnovu socijalnih davanja. Hvala vam, gospodine Vesiću, što ste govorili za naš jutarnji program. Evo, dakle, čuli ste, to su otprilike osnovni podaci koji se nalaze u izveštaju o radu grada Beograda u toku vanrednog stanja. Sigurna sam da će građani imati neke pritužbe, bit će vremena i da se o tome govori. Marija, toliko.